Ja u svakom slučaju u dobroj veri očekujem 10. oktobar i verujem da će veliki broj ljudi biti tamo i sve nas i sve vas pozivam da se 10. pojavimo i da prošetamo ulicama Slobodarskog Beograda upravo izražavajući i štiteći jednu slobodu. Naša je uloga da se obezbedi stabilni javni red i mir. S druge strane, to je događaj, nije na policiji da određuje da li se neki događaj sviđa ili ne, da li se to slaže sa nekim možda ličnim pogledima na te teme. Na nama je da poštujemo zakon i ukoliko neko ima svoje zakonsko i ustavno pravo da to organizuje, na nama je da to obezbedimo.